Tako su ga oni nazvali, Zdravitas. Mi, nastavnici fizičkog, to radimo godinama, to je nama u programu i naravno i učiteljima. I nije ništa sporno. Sporno je to što je došlo, ajde da kažem, do nesporazuma. Nije se sve sprovelo do detalja, da tako kažem. Ima tu puno nejasnoća. Kome se daju podaci, da li roditelji hoće da pristanu na to, zašto se nije to stavilo u e-dnevnik, pa da se sve olakša i nama, svima. Tako da ljudi nemaju poverenja, pre svega roditelji. Mi to već radimo, recimo ja kao nastavnik imam podatke u svojoj svetci za decu, za mene, ali ima mnogo nejasnoća i pitanja šta ako neko ne dozvoli od roditelja da mi dajemo te podatke i kome. Znači, tu mnogo ne svoj... Evo, upravo je danas sastanak u ministarstvu, baš i oko te teme izmena kolektivnog ugovora, koeficijenti i tako dalje, ali jedna od tema je i to. Pa ćemo u toku popodneva da imamo informacije. Znači, da nema problema zakonskih. Međutim, ima tu i oprečnih stavova. Roditelji su ti koji odgovaraju za zdravlje svoje dece. Znači, to je malo... Ima nedoumica. Zato se non stop odlaže, recimo, mi smo imali do 22. rok da upišemo te podatke, pa sad su promenili za 25. I zato se to i odlaže. Znači, nije sve kako treba baš definisano, tako da ne znamo sve stvari. Mi smo u utorak potpisali ovaj sporazum o saradnji sindikata, odmah sutra dan smo napravili sastanak Društva pedagoga fizičke kulture, svih nas iz Pirota, i potpisali su se svi nastavnici, tako da i mi imamo takav stav da je pre svega taj projekat Zdravitas predmet pregovora sindikata i ministarstva. I sve dok bude predmet pregovora, što se tiče vas konkretno, nastavnika fizičkog vaspitanja, to važi i za učitelje, naravno, da i oni, znači, stopiraju unos podataka na platformu. Mi imamo podatke, to nije sporno. Mada ima problema puno, nemaju sve škole uslove. Ajde, mi gradske škole i nekako ove udaljenije seoske škole, da kažem tako, nemaju sve uslove da sprovedu projekat. Tako da vidjet ćemo šta će da se desi. Ima puno odlaganja, nejasnoća, mi smo spremni ako treba, nismo protiv toga generalno jer mi to već radimo i učitelji mi, tako da vidjet ćemo šta će da ispadne.